E pa braćo, evo smo Smokiša i ja krenuli za Veliku Ivanču. Idemo prvo do Mladenburga da pokupimo burazera, on će najvjerojatnije da snima, ima i bolju kameru, mislim ima 13-icu ili 12-icu Pro, tako da ćemo s njom da snimamo i onda idemo u Veliku Ivanču da vam pokažem na šta liči ta kuća tamo, šta treba da se radi i šta ćemo mi danas da radimo. Danas sam odlučio da idem zato što je lepo vreme, bit će 18 negde stepeni, bit će sunčano, neće padati kiša i to je top. Ovih dana sam išao kad je bilo 46 stepeni i bukvalno mi ono otpala glava od vrućine, iako mi je bilo prijatno dok sam radio, jer kao što sam rekao u nekom videu, dobar je trip da radiš takve poslove. Ja volim te Gianfranco Fisichella poslove, pogotovo kad radiš za sebe. Tako da ono, aj čujemo se, evo smo još u smrdljivom Beogradu, znači gužvetina. Prvo sam otišao ovamo na kružni, kako se zove, kružni put, da se ide tamo prema Resteku, jer mi je bliže od Vidikovca, međutim zastoj je bio pola sata, je pisalo, stajalo je 300 kamiona, pa sam se vratio, a sad sam ovde, brate, kod Ciganskog stadiona na Dedinju, kod Svetlanine kuće i Bata Smoća i ja idemo lagano autoputem. Vidimo se, braćo, uskoro. Pa mora tako će mi zapravo gledaš, brate, do života, Tako mora, Ne, Radović. A majke... Vidjet ćeš se s njim. Ovo je Čina, da. Da idem u selo, da, kako se zove, na Kosovo i idem da snimam Blogić. Blogić ovo nas? Da, malo. Sad isto ovo snimam. Blogić, da. To. Pa održao si u životu, brate. Što? Pa s pelkom na pumpi i sad u Jagodini prilazi mi klinac kao. Tempani, nemam pojma, to politika i to. Ćao. I? Pa ništa, brate, držiš me u životu, brate, dalje sam polujavna ličnost, brate, zbog tebe. Izbaciš i ovo, brate, izbaci ovo, brate. Daj oko ćela, me ne zna niko da me zapadne sad. Više jedan prosto. Zapamtite ovo u glavu. Evo vidite, op. Gdje ste, majmunčići? Evo, brate, kafica, ovo ono, pa idem za BG. Ti pevač? Jesam. Pevaj. Da, ja sam. Sad si se probudio, a? Ej, igrite kafica, brate, jedna, znaj se mi kiselama. Ajde, skloni se. Koliko me sati? Četvrtog je junačko večer. Da, moj rađen, čisto. Napravit ćemo feštu. Napravit ćemo feštiti. Čekaj, kad ti je večer? Znači pravimo rođendari. Sve zajedno. Pa, realno. Juj. Uvijek bilo. Ajmo, mora idemo. A gdje idete? Ja moram za Beograd, imamo sastanak za onu Kučketinu s Broda. Pa dolazi neki Švaba da... Šta? A zašto ja ne? Da ispita slučaj. Pa zato što ti nisi imao problem. Zašto me niko nije ponovno? Ajde, idemo onda. Kao... Da provere šta je bilo, da nas ispitaju šta se sve to desilo, pošto je bilo sranje sa Švabicom. Hoće nas izbace žalove sa Broda da više ne možemo izbiti. Ma, mi smo optuženi, da, ali on sad hoće da ispita i drugu stranu, jer zna da čovjek da je to dvostrano. Da kažemo šta je bilo, inače je bio hardcore. Hitlerova pravnuka. Pa biti. Može. Pardon, gospođo. Ništa, izvinite vi. Ole, jednice. Idemo. Ajmo. A, mora. Hvala, uživajte, čao, Ćao. Decama se mora izaći u susret. Decama mora dati ono što traži. Čao, opa. Ajmo, Smoki. Alo, ajde. Ajde, skok. Bravo. Ajmo, Vule.
Oba! Idemo po materijal, brate. Ćao, čao! Jebate, neke ljude nisam vidio 100 godina, kurente se. Zaboravio sam da postoje. Neke. A vidi njega, molim te. Gospodin, brate. Stvarno je gospodin. Cigač. Ajmo. Voli ga kamera. Ajmo. Pokrivalice, muzika, ovo ono. Moram da obarim sedišta. Poleno i polu spojku, a Slavinu si uze pola cola. Ćao. Pa, poznajem ga, ali se lično ne poznajem. Sad ćemo se poznamo. Ćao, ja sam Luka, drago mi je. Šta smo rekli? Da, PVC koleno, FI 73 komada. Kažite. Ne znam gdje ti idu ta pola. Ajmo, Smoki! Ćao, baterice, šta radite? Ajde, skok, bravo, legenda. Sine, izgledamo kao ruska vojska u tenku, brate. Davaj. Ovo je kaćuša ona, znate, kiti. Moram samo da stanem na pumpu, ne znam da li imaju, brate, flašu. Da sipam benzinjaru za trimer, što vozim u drugoj traci, to nema veze. Mi smo dole iz reke. A eto su u reki. Ovo desno je naše. Odavde ovo je jedan ulaz. Ovaj put je katastrofa. Jebate, šta su ovo radili? To je sve naša livada, brate. Ovdje nam Street živi. Ja ga zovem Teča. Možda je on tam. Onda ne... Pomaže Bog! I filmska industrija, ej! Radovi moraju da se prate. Gledaj, to mora da uđe u istoriju. Tako je, tako. Ćao. Vidi kakvi smo, molim te, kao ruska vojska. Imam strašnih ideja, ali moraš da me pustiš da ja to dovedem do kraja. Dobro. Da bismo uštedeli
sve što možemo da uštedimo. Dobro, dobro. Da nas ne košta ništa, nego da se koristimo onim materijalima koji su nam već tu, na dohvat ruke. I me razumeš? Dobro, dobro. I bit će sve savršeno i funkcionalno. Ja sam razumeo tvoju ideju. Za Kenjaru? Pa ne samo za generalno. Sve, aha, tako dobro, je, generalno. Mi ovdje imamo na ovoj štali. Tako je, tako je, to smo još onda pričali ti i ja. Kako isto mislimo. Sad gledaj, znači tu ćemo da očistimo onaj zid i da ga zamenimo stubom odavde. Odnosno, bilo bi pametno što pre da srušimo štalu. Što pre. Ja sam prekjuče Kevi rekao da treba taj materijal, gledao sam sliku, treba taj materijal da iskoristimo. Da završimo vodu. Dobro. Ja ću da pokosim gde bi trebalo WC da bude, čisto da imamo ono u glavi. I sljedeće što ćemo radimo jeste da skinemo ovo sa štale, sve. To je greota, to te... Ali je greota. Vidi, ajde idemo tamo da izbacimo ovo sve, vidimo se tamo. Ajde sad ćemo da ga... Gde je on? Jel ide za nama? I kolika je to travuljina, buraz. Vole, počela je da se krivi burazeru kolika je. Ladovina. Što se kaže, mora u anale da ide. A, inženjering, vidi ovo jebate. Vidi ovo. Evo te. Tako ovo vrato, gledaj. Ovo vrato možemo da koristimo za Kenjaru. Tako je. Što pre budemo srušili štalu, dobit ćemo mnogo materijala. To je to. Vidiš? I onda ćemo redom da ugrađujemo. A sad ćemo zajedno da pogledamo, pogledaj. I tamo gde je onaj napuk u sobi. Vidiš, ovo što sam ti rekao. Vidiš, šta drži zapravo celu kuću. Pogledaj, to je jedna dugačka greda, ovamo isto tako da taj kamen nema funkciju. Ko će ovako da padne, gledaj. A ovdje kad bi zakačili, dovoljno je za bilo šta. Ali evo, gdje ću da teče Kenjara tu da bude. Mora negdje da je odvojimo, razumeš? I Keva, ja rekao da, mislim imamo pojma i sad kad stanem ovako sećam se. Uvijek je bilo. Dobro. Pa nemoj da upadneš u rupu. Da se hvatamo more. A u krajnjem slučaju ćemo da ga izlijemo. Mislim da 2 stuba, šta god. I onda ulijemo malo betona. I kad to stegne, znači nikakav problem. Ne može ni uragan. Ne. Ovo idemo dalje. Aha, idemo ovamo pa ovamo. Aha, pa ga nastavljamo na ovaj kanal ovdje. Dolazimo dobro. A ovdje ćemo da imamo sliku tek onog trenutka kada se bude pokosilo. Da. Imat ćemo kompletnu sliku da uđemo tamo u kanal. U kanal. Postoji kanal. To. A gdje je kanal otprilike? Evo ga, za ovom liniju. Gledaj, Luka, dođi ovdje. Evo, pogledaj. Aha. Tu već postoji. Da. On ide pravo dole, gledaj. Ali kad bude ovaj pokosio, ti ćeš tek da ga vidiš. To je to. Ovako je sad zatrpan i ne vidim. Dobro. On će da dođe do izražaja, vidjet ćemo ga baš dobro. Lepo je. Milence. Ovo ovdje isto moramo da popravimo. Da. Da vidimo. Dođe viš unutra? Da. On je bio. Vidio sam mu reakciju, zato što je morao 2 puta da dođe. Jebi ga. Znači, popizio je, ali jebi ga. Vidiš ovo? Obijemo. Evo vidi, pogledaj šta ga drži. Vidi ovo, to je napuklo. Napuklo i od težine. Gledaj. Naravno, bilo je tamo nekih malih izemljica, ali jebi ga. Znači, ovo mi možemo da popravimo i da vratimo, ali da taj stup ubacimo unutra. Rečom, moramo, pre nego ovo što uradimo, da ga pripremimo. Znači, i da ga samo posle uguramo unutra i da ispravimo taj zid. Što sam ja mislio da je sve to toplote, ali nema to veze, zbog peće, ali ne, mislim da ne. Koji je to materijal? Blato, slam, kako se to... Blato, slam, da. Tako je, i ovaj čerpič sve smo ih bacili. Pravi samo od blata i od one pleve. Ovdje sam zmio, znaš.
Znači ovoga imamo dovoljno, Da. to je sigurno. I rekao sam mi, znači štalu što pre budemo srušili, dobit ćemo puno materijala za što god nam bude trebalo. Možda i za vikend dođem sa babunima pa sve to dolindramo, znaš? Tako je. Ovo, Peter... Kunem ti se, baš sam s Kevom pričao, rekao, materijala ima koliko hoćeš. Ne pitaj. A zdravo je, još. Tako je. Treba ga sad Vidjet ćemo sve što je dobro. Dobro smo skinuli crep. Tako je. Znači, kada budemo to rasturili, spakovat ćemo i onda vidjet ćemo šta nam sve treba. Šta nam je činiti? Šta danas ništa. može? Gledaj. Ništa? Da, danas ništa dok ova voda. Dobro, vidite, na šta ću ja da radim? A, mislim, da ne bude sam uzalud dolazio, a? Slušaj, ja ću ovo da završavam sam. Dobro. I da ovo polako zatrpam. Jel treba ti iskopam tu? Ne, iskopat ću. Znaš čemu da uradimo? Ovdje mora nekakve sudopere za čučnje, tako? Da, ne znam gdje će tačno da bude. Evo, gledaj od vrata. Ali ne mogu da ti, jer mora Keva gdje će njoj da bude sudopera. Kapiraš? Šta ja ću najmanje tu da... Da. Kapiraš? Ali kaže, ne valja stavljati sudoperu pored peći. Jer može da... Gledaj. Šta? Znači, na suprotnu stranu. Na suprotnu stranu. Ne prevrtati hleb na suprotnu stranu, ne stavljati sudoperu u istoj ravni gdje je peć. Bravo. Stvarno? Stvarno. U majko. A znaš šta je fora? Šta ako ćemo vrata mi tu da stavljamo? Ne znamo gdje ćemo... Ne, ta vrata tu, ali za onu sobu tamo... A ovdje? To, znaš, ako budemo, ne znam... Da, ali... Vidi. Mi dovlačimo vodu, bitno da je dovučemo, to je cevi i vodu, u ovu prostoriju. I onda poslije možda ostavimo lufta, kažemo ili će tu, ili će tu, ili će tu. Naknadno. Postoje dogovor, zajednički dogovor, kumova. Tako je. Kumovi su seli, lepo se dogovorili, gledaj, njihov bunar, naravno, ne bi ih oni kumove odbili ni za šta, pa su se dogovorili da naša creva, vaša creva, kad kažem naša, mislim na nas. Tako je. Znači da budu samo malo iznad gore, malo iznad. Da. Onda je Zoran verovatno, njemu svojstveno naravno, on je otišao i polako produžio. Da li za pola metra, metar. I ujeba. Ne znam tačno, ispustio ispod njihovih creva. Oni su među vremenu instalirali potapajuće pumpe. I to na daljinu, razumeš? Je napravio veliki pad. Na 100 metara da može pod pritiskom Da. I onda šta se dogodilo? Da li nesvesno, da li svesno, da li neko drugi, nebitno. Ima je on česmo ovde, ima i sad. Odvrnuo i voda je pičila. I iscedi iz bunara sve. Jebem li ti? Gledaj, napravim im problem tako što... Svu vodu? Naravno, našao bi se kompromis oko svega. Da nije Zoran na takav način. Znači, prišao sam u tome. Kum jeste u pravu. Gledaj, jeste u pravu, ali ima i onih. Jebi ga. Jebi ga. Sreća pa imamo ovaj bunar. Tako je. Ovo je fantastičan. Što se bude više koristilo, dotok će da bude sve žešći. Neki bunadži mi je to radio iz Mladenovca i on je očistio i od tada se koristi normalno. Da. Voda je sad za piće, sve regularno. Voda je apsolutno, gledaj, Gordana nosila na analizu, razumeš, i bakteriološki, kako god, znači, apsolutno je sve u redu. Dobro, jer misliš da je pametno da uvotim sad da kopam, čisto se zanimam, da ne bude sam došao džabe? Ali, znači, ovo su cebi samo za dom. Ne, mislim da ne gubimo vreme. Nema potrebe, veruj mi. Bitno je da ovo rešimo u paketu. Dobro. Znači, to u kući, znači, dovod vode, odvod vode i mi dolazimo sa ovim cevima do ovde. Sa materijalom koga imamo, dolazimo do ovde. I sve je tu rešeno. Odavde, nadalje. To je zezno. Dobro. Znači, razumeo sam tvoju kompletnu ideju, sjajna ideja. Hvalim me kad sednem se Gordanom da pričam. Znači... A mora, jeba. Sa moralo kakvim je. Entuzijazmom ti to radiš. Moj Nemanja dođe iz Beograda. Gledaj. Misliš da primeti da je nešto urađeno u tom dvorištu? Misliš da primeti? Ne. A dobro, jebi ga, i on ima svoj život, mislim, okej. Sve
okej. Kapiram ga. Gledaj, ja namjerno, da bi ga malo isprovocirao, kažem šta sam sve. Gledaj, ovo ti je sad Svaka stvarno. ti čast. Gledaj, da. Boli ga kurac. Kaže, nikada nam nije bilo bolje dvorište. Da ti ispoštuje svaka čast, matori. Znači, ko sve primeti, to je Petar. Ja i Petar smo zasadili voće tamo. Ja i on. Bio ulički, ko pile. Ja mislim imamo 5 godina. Dođe vidiš, Bule. Viš kako se nago ovaj Bajatić, to jest ovaj bre, koš. Mislim, on je zdrav, to je dobro što je zdrav. Samo se nago i karetica, a? Karetica. Gore, znaš već. I da ovaj prostor osvežiš nečim drugim. Da ga osmisliš. I to uzeti, mislim, velika drva. Veće nešto što veće. Znaš, ima, nije ni to nešto ludački skupo. Nije sigurno. Jer gde da čekaš? Treba posaditi nešto što će i za 7-8 godina, ali spremiti nešto što je već... Prostor, a već onoj pozitivnoj energiji da ti ne priča. Ovo treba mu jedno nedelju dana, a? Ne. Ne, a? Ne. Pa dobro, sad će opet da bude... Sutra preksiti, to je već... Dobro. Da. Za vikend kod njih. Meni to odgovara da ja imam više slobode da se ne bavim Gordanom. I onda... Znaš koliko nam lupam? 2-3 sata. Kad to završimo, štalu skidamo. Dobro. Dobro. Jao, je. I poslije jebi ga napraviti kućicu za ovo ovdje. Pazi, mali. Ali, da to baš... Jebote, upade mi noga skroz. Opa. A mora gledaš gdje ideš, brate. Voda koke, okanon je pun. Čisti sad trenutno ovo travu, znaš. Čekaj, daj mi kameru, čisti to, ajde. Ja sam ovdje upao u ovaj kanal kad smo dolazili. Ali ovo treba sušiti što pre, jer to je tako sad i nakislo, pogledajte. Šta ga drži, ja nemam predstavu. Ajde. Ali nemam predstavu. A čekaj, ne možemo da iskoristimo cigle ove blatnjave, ne? Ne. Sigurno. Da. Ne, sigurno. Treba nas 5-6 ovdje sigurno. Realno. Pa može. Realno. Organizovat ćemo ekipu. Imamo radnu snagu. Da. Jaki momci. Vi mogli sada za vikend, što? Za vikend, sad ću ja da ih organizujem danas. Tako je. Odmah armija da dođe da izlupeta ovo. Vi rušite štalu, a ja ću da završim tamo vodu. Tako je. I to je to. Povešćemo jednog pametnog, to je Bubi, da ne bismo glavama udarali u ovo, razumeš? I se ne bi peli kao majmun, nego Bubi malo da nas... Onaj momak je dobro, onaj iskrisan. Gigi, da, ali on je sirova snaga. A imao Bubija koji je direktor, on će da... Kakvog oca on imao. Da, jeste, Dragan je bio dobar lik. Jeste. On je bio jedan duša od čoveka. Jeste, Dragan je. Šta je unovčio Čekova? On je radio u robnoj kući. Znam. Sjajan čovjek. Vidi, danas ti javljam ti danas, gdje si bre ti bre? Ha? Šugepi idemo baci. Keva će ti jebati kevu, to znaš. Kreten jedan, retardirani, gdje gledaš kad ideš, snimaš, držiš tu kameru, 100% će tako da bude. Dođi ovamo bre mali, nemoj da te... Prošli put ga olupao ovaj, znaš? Džukec matori, a? Da, olešio ga. A mali ovaj imao 4 mjeseca. Jebote koliko je lepo ovdje, čovječe. A? Pola ovo raj, brate. Raj jebeni. Baš je raj. Ajmo. Kako moji unučići plaču kad idu odavde. Gledaj, plaču kao kiš. Njima se ostaje. A dođu, užuteli. Da, prebledeli, da.
A izađe odavde Bordo. Nakon dan, dva. Bordo, gledaj. razumiješ, seljačko Znači, da vidiš rumenilo. Da, bre. Znači, trepere od zdravlja. To je to. Čujemo se danas, da ti kažem kad dolazimo. Okej. Važi? Ne vezi, ja, znači, ne vezano od toga kada vi dolazite. Dobro. Znači, Riko, gledaj, tako dobro. Ajde. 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 Bravo. Kako ću sad? Da se izujem? A šta si izuješ, uđi s tim, ajde. Čekaj, pa moram da ih izujem. Ajde, stavi tu. Ne, nešto ono. Ma, stavi tu. Maksimović. Ništa, mislio sam da ćemo da radimo nešto, ali mora se prati dinamika, tako da ćemo za vikend da organizujemo babunariju, da dođemo da skinemo svu onu građu sa štale, da je popakujemo, da srušimo one zidove, a za to vreme će Teča da odradi ispred zadruge. Da odradi, kako se zove, dovodi odvodu u kuću, tamo ćemo manufakturica da radimo ovi jedno, ovi drugo. Mora se pokosi prvo da bi vidjeli gdje ćemo da stavimo poljski WC i tako, ima jedno mjesec dana posle i to je to. Kad se to završi, poslije idu one sitnice unutra da se sređuje šta kako, ispred putić da se pravi. To ognjište, brate, ispred. Znaš da hoću ognjište da napravim, da iskopam rupu, da zazidam ono da možda se vatra pali tamo i da se sedi okolo na panjićima i tako, ništa specijalno, ali eto, treba jedno metar dana i ja mislim da će sljedeći blok isto da bude iz Ivanče, ako uspemo ove da organizujem za vikend. Ništa, braćo, vidimo se za koji dan, nadam se da ste uživali. Zapratite kanal, vi koji niste zapratili, da vas ne bi jurcao po varoši, znači to je pod broj 1. Zapratite Instagram stranicu i šta da vam kažem, eto, ugledajte se na Maksimoviće, mi smo se ugledali na nekog drugog, krenuli smo da sređujemo tu kuću u Ivanči i to i Manjce, tako da, eto, mislim da bi trebalo to svi da krenete, radite, ništa, to nije sad spektakularno, jest da sam pukao 10.000 na cevi danas, ali jebi ga, nema veze, ali stvarno su to neka minimalna ulaganja i bitno je da, eto, vidjeli ste kako je lepo tamo, još kad se posadi još neko drveće, to će biti top, tako da, eto, braćo, uživajte, ljubim vas, čika, čujemo se koji dan, Gorane!